Štamp listamo sa Danilom Dačom i Kodinovićem, bivšim vaterpolistom i reprezentativcem Srbije. Dobro jutro i hvala vam što govorite za novi dan. Dobro jutro. Danilo, dakle, vi se nalazite... Hvala vam na pozivu. Da, hvala što ste se odazvali. Do sada meni se čini da niste govorili za N1, ali evo prilike. Dakle, vi se trenutno nalazite u Istanbulu. Prvo mi recite kako se odvija život u Istanbulu zbog prisustva koronavirusa. Pa u Istanbulu, čuvenom Carigradu, se život polako kao vraća u neku normalu. Ovde je bez malo 3 meseca bilo relativno sve zatvoreno. Svi ugostiteljski objekti su bili zatvoreni, ništa nije radilo, znači 3 meseca je sve stajalo, tako da sad lagano su otvorili, kao može do 7 uveče da se ide u restorane, kafiće i sve ugostiteljske objekte, tako da kao nešto se lagano vraća u normalu, ali čim je krenulo da se vraća u normalu, odmah su kao brojke skočile i sad ćemo da vidimo šta će da bude dalje. Koliko uspevate da pratite medije kao i sve ono što se dešava trenutno u Srbiji? Pa pratim. Pratim zato što me interesuje, zato što živim u Srbiji. Ok, živim sad na relaciji Beograd-Istanbul, ali da kažem, u nekoj budućnosti ću sigurno provoditi mnogo više vremena u Beogradu, tako da pratim. Evo da krenemo i od naslovne strane dnevnog lista Blic, šta je Veljin klan prepisao od narkokartela. Dakle, aktivni ste i na Twitteru, to sam mogla da primetim i između ostalo komentarisali ste sve ovo što se dešava oko hapšenja kriminalne grupe Veljka Belivuka. Na Twitteru ste napisali: sport je jedna od najzagađenijih sfera našeg društva. On je Belivuka pokupio sa tribine fudbalskog stadiona i napravio od njega i njegovih ličnu gardu i mesara i dao im neograničenu moć. U okviru saveza i klubova nismo ni svesni ko sedi šta se dešava. Ima previše toga. E sad, kako vi vidite celu ovu situaciju? Očekujete uopšte da se raspetlja taj Gordijev čvor u kojem su i kriminalna ta grupa oko Veljka Belivuka, i sportisti, i političari, i policija? Pa ne očekujem prosto, zato što su svi toliko upetljani na sve moguće načine, mislim na vladajuću garnituru, jel? Da pokušavaju na sve moguće načine da se operuju i da prebace, da kažem, eto, oni su i jesu te ozloglašene kriminalci, celu tu grupu Belivuka pokušavaju da prebace na sve druge koji nemaju blage veze sa tim. Najnovije, evo ovo što sam video, da sad optužuju kako je Belivuk povezan sa Krikom. A Krik je prvi koji je krenuo, ja mislim, negde od 2016. da priča kako je, da priča o povezanosti između Belivuka i to jest njegove čitave te kriminalne organizacije i vladajuće garniture. Tako da, mislim, suludo je. Neće se tu ništa spektakularno ni otkriti, ni do kakvih saznanja. Ni do kakve istine mi nećemo doći. Eto, to je. Da, upravo ovo što ste pomenuli, crtanje mete i našim kolegama iz Krika, oni su, da, upravo o tome i objavljivali već nekoliko godina unazad sve te priče. Recite. Da, to sam jutros, mislim, to u vezi Krika sam jutros video i kako da vam kažem, mislim, ja više ne mogu svaki dan, nerviran se, onda kažem samom sebi kao neću više da čitam, mislim, ne mogu da ne čitam, kažem, ja sam čovek koji živi u Beogradu, koji hoće da živi u Beogradu do kraja života, tako da naravno da me interesuje sve što se dešava i ovo su nenormalne stvari. Pričamo o povezanosti politike, sporta i kriminala, pa imate najbolji primer, imate Slaviše Kokize. Imate Slavišu Kokizu koja je predsednik Fudbalskog saveza Srbije, još uvek, koga optužuju da je ukrao, proneverio, šta god uradio, 640 miliona evra, i koga optužuju da je, ne znam, planirao atentat na predsednika države, koji je povezan sa Belivukovom ekipom, pa nemate bolju spregu, kada je opet ponavljan sporta, politike, kriminala, a doveo ga je, naravno, na čelo Fudbalskog saveza ga je doveo njegov drugar, gospodin predsednik Aleksandar Vučić, tako da nema o čemu mi pričamo. Eto, to je najdrastičniji i najbolji primer te sprege. Da, u jednoj uređenoj državi nešto kada bi se ovako desilo, u stvari momentalno bi došlo do njegove smene, najmanje, da. Pa proterali bi ga na severni pol, mislim, u najmanju ruku u nekoj normalnoj državi bi ga proterali na severni pol, a ne bi dozvolili. A kod nas to ništa, evo sad onda kažem, prebacuju loptu na neke totalno nebitne ljude, ne znam, naši su
Vuletića su našli kao potpredsjednika Partizana koji je dao ostavku, da je on sada, bože moj, presreli su neke razgovore njegove sa Belivukom, jel tako? To je sad bilo pred dva dana. Pa čekajte ljudi, tako je tako, pa Vuletić koji je bio potpredsjednik Partizana je tu apsolutno, da kažem, nebitan u celoj toj priči. Pa onda privedite i predsjednika Partizana, pa generalnog sekretara, pa privedite čitav vrh fudbalskog kluba Partizan. Odmah da se ograd, mislim da se ograd, će napašće ljudi, reći ovaj mrzi Partizan. Ne, ja sam veliki Partizanovac. A dobro, ne mogu to da kaže kad se svoju karijeru gradili i u vaterpolu klubu Partizan, tako da... Pa jesem, da, ali imalo i oni koji su bili u Partizanu pa su navijali za Zvezdu. Jel tako? I što je okej, super. Ja nisam onaj tip koji se deli, ovi su, znate kako ono, grobari i cigani, tako, ne, ja sam grobar, ja sam Partizanovac, ja obožavam Partizan, ali ne mrzim Zvezdaše, tako da, kažem, sve ovo pričam, ovo je realno stanje stvari, tako da... Da, pa i evo i kada se pomenu, naravno, i profesora Vuletića, on je i govorio za Novi dan, pre dva dana, i evo naslovna strana i danasa, neću da dozvolim da mi sude mediji. Upravo ovo što ste i vi pomenuli, dakle, kako piše danas po već dobro uhodanom obrascu, po kojem svako ko javno iznese stav koji nije po volji vrha države, biva preko medija sistemski diskreditovan i kriminalizovan, propaganda mašinerija vlasti okrenula se ka profesoru pravnog fakulteta u Beogradu. I on kaže da će danas u 9 sati da se preda tužilaštvu, kako je rekao, i da vidi da li se vodi neki postupak protiv njega. I između ostalo kaže da ovim progonom se krši nekoliko ustavnih odredbi od koje su najvažnije pravo na slobodu govora i pravo na slobodu mišljenja. Da li ste vi nekad ustuknuli s obzirom da vrlo nekako jasno iznosite sve ono o čemu mi sada govorimo? El se plašite da protiv vas ne krene ta propagandna mašinerija? Hoće, neminovno hoće, mislim. Mi nemamo pravo, u Srbiji je pravo slobode govora i iznošenja svog mišljenja odavno ukinuto. Mislim, nije ukinuto, ne može to niko da vam ukine, ali čim mislite svojom glavom, automatski ste protiv, možete misliti režima, vlasti koja je toliko dobrog i donela u Srbiji, nije ništa dobro donelo, šta više, upropašćava nas i tek će nas upropastiti, ali ovaj... Da, očekujem apsolutno da će krenuti da napadaju, a ja ću krenuti još više da iznosim svoje mišljenje. Tako da neću stuknuti, ne želim da živim u državi u kojoj je sistem vrednosti ovoliko poremećen i ovakve nenormalne stvari koje se dešavaju. Mislim da ovde nemam niti vremena, niti želim sad da ih iznosim. Da, vi ste izjavili da je nesreća ovog naroda što se srpskim političarima i stalno gleda kroz prste i sve zaboravlja. Kako kažete, ne pamtim kada je neki državnik prve ili druge kategorije, neću u sitnoj burani, odgovarao za nedela. Svanuće nam tek kada dođe dan da oni što nas vode ponesu ostavke kao da je to najnormalnija stvar na svetu. Jel očekujete da će nam doći taj dan ikada? Pa iskreno ne, znate kako se kaže, vrana vrani, oči ne kopa, mislim. Mi smo svi 5. oktober 2000. čekali sa takvim, da kažem, sa takvom željom da ne promena i ta revolucija koja se tada desila, nažalost svi pominjemo i pričamo kako se nije desio 6. oktober. U stvari nije se desilo, nisu procesuirani svi oni koji su trebali da budu, oni su abolirani, oni su ostavljeni, šta više, ti ljudi su i dan danas u vlasti, tako da... Mislim, pritom na SPS-a, tako i ljude iz SPS-a koji su, da kažem, 12 godina nama krojili politiku od neke 88. do 2000. i sve oni ratovi i sve one grozote, da kažem, su apsolutno direktno njihov produkt. Tako da... Dok ste vi bili aktivni igrač. Neće nažalost ni ovi, ovi će samo da promene majice. Ali, ne znam, ja se opet, možda sam ja blesav, ali nada se da će bar neko od njih odgovarati. Ne misli nastradati, ne da je Bože životno, ali nastradati, to je završiti u zatvoru, eto, ništa više. Jer smo zaslužili, apsolutno, jer ovo što se dešava, mislim, evo, da pođemo samo, daću neku najbanalniji primer, zagađenost vazduha u Srbiji, stavljanje reke u cevi, eto, pričamo o najbanalnijim stvarima, pa to je zločin, to nije... To nisu normalne stvari. Pa to su i tekako važne stvari, nisu najbanalnije. Ja, i tekako, tako. Koliko dok ste vi igrali, ali imate možda neke informacije o toga, koliko se tada i politika mešala u sport? Znate kako, ja sam tad...
Pa jeste od uvek je nažalost sport zavisi od politike. Pa ako pogledate u svim savezima, sede ljudi koji su, da kažem, uz vlast, jel tako, koji su podobni vlast, koji će da rade ono što im neko iz politike kaže. Tako je bilo i 90. godina dok je SPS suvereno vladao Srbijom, tako da samo što ne mogu ja da se, kako da kažem, da navedem sad konkretne primere, jer znate kako, kad ste sportista, vi ste fokusirani na sport i sportisti prosto, sport je jedan vrhunski sport, pričamo o vrhunskom sportu, jedan ozbiljan posao kojem morate da budete posvećeni i ne možete da mislite o drugim stvarima. Sada, rekli ste da vas politika ne zanima, ali opet ona je u svim sferama društva. Niste bili član ni jedne stranke. Dakle, kako ste izjavili, bili ste simpatizer između 2008. i 2012. Demokratske stranke. Ali moram i da vas pitam ovo. Dakle, 2018. bili ste na spisku javnih ličnosti koji su dali podršku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Jednostavno pitanje, dakle, zašto ste to uradili? Zato što sam bio glup i zato što sam imao loše, da kažem, savjetodavce, zato što sam tada držao ugostiteljski objekat i mislio sam, ovo će da mi olakša život. Mislim, olakša život u smislu ostavit će me na miru. Ne, ništa mi nije to olakšalo. Drugo, osjećao sam se grozno, mislim, dok nisam izbacio iz sebe, na Twitteru sam to napisao, posle su to naravno svi preneli i posle dve godine neki, mislim, ja sam od samog starta, koji kažem, osjećaju sebi da je to jedna velika glupost koju se napravi, ali ne mogu prosto, eto, ja ću da živim sa tim. Pa dobro, dakle, svi grešimo, što bi se rekla. Ali ko je to bio trenutak kada ste vi shvatili, recimo, kada govorimo da ste pogrešili? U prvog momenta sam shvatio da sam pogrešio, verovali ili ne. Prvog momenta sam shvatio, ali bilo je gotovo, tako da to je otišlo u vetar i... Znate, ovi licemerni pokušavaju da to koriste, da kao, eto, on je podržao, a on je, na primjer, ne znam, ja radio za SPS ili za SNS dugi niz godina, tako da. Ja niti sam bio član, niti sam izlazio da pričam ništa ispred SNS-a, niti sam se, ne daj Bože, okoristio o SNS, kao što se svi koristi, kao što se svi okorišćavali, tako da... Ali dobro, to je nešto što ću ja da nosim i to je moje, ali vidjet ćemo sad u budućnosti. A kako objašnjavate to da retko koji sportista, bivši sportista uopšte i komentariše, recimo, sve ovo što se dešava trenutno kod nas u zemlji? Dakle, ne čujemo tako često glas nekog od vaših kolega? A, ne čujete često. Pa vidite ovako, zašto bivši sportisti to ne rade, ne znam. Ja prosto, ja osjećam da ovako treba, da ovako mora, da ja prosto moram da iznesem svoje mišljenje i prosto ja ne kažem, opet ponavljam, ja želim da živim u ovoj državi, našoj državi Srbiji i ne želim da živim pod ovakvim, da kažem, terorom, diktatura. Ovo je prosto ti šta god da kažeš i ako im se jedno slovo ne svidi, oni će te upropastiti, oni će te provući kroz takvo medijsko blato, jer oni drže 90, da li sad ne licitiram, ali oni drže 98% medija, drže oni, tako da... Mogu i da kada analiziramo, recimo, obično ovi sportisti, zapravo mislim na vaterpoliste, vi nekako volite da se bavite politikom ili da budete deo politike. Jer evo tu je i gospodin Aleksandar Šapić, pa Vanja Udovičić, dakle svi ste došli iz vaterpola i sada se bavite nekako barem politikom ili ste deo toga. Pa leti kako... Za razliku od drugih sportista, to onako koji ne rade, nekako ćute ili su povučeni. Da. Tako ispada da mi vaterpolisti volimo da se bavimo politikom. Ne znam šta, nemam neki, da kažem, smislen odgovor na to, ali jeste, i Udovičić, i Šapić, i Gak se bave ozbiljnom politikom. Ja još nisam počeo. Vjerovatno ću početi, jer ne mogu njih da gledam. Pa ne, mislim, ne mogu njih da gledam da se na ovakav način bave politikom. Meni to nije lepo. To je da kažem da stoje na toj strani na kojoj stoje. Tako da, dobro, mislim. I svako na kraju krajeva bira svoju stranu. Svako bira za koga će da navija. Da li za Partizan, da li za Zvezdu. Što ne znači da treba da se ubijemo, ne daj Bože, ali kažem opet, mislim, da živim pod ovakvom represijom, mislim, ne želim.
Da, ostalo mi, evo i ovde uhapšen bivši zamenik načelnika SBPOK-a, to mi je izostalo nekako da i da to prokomentarišemo. Tereti se da je pomogao članovima ekipe Velje Nevolje. I ovde, kako Blic kaže, organizacije imali su vođe verne vojnike, ali i odlične veze u policiji, sudstvu i među političarima. On je zadržan zbog sumnje da je prošle godine naredio policajcima da se pripadniku klana Veljka Belivuka vrati blindirani auto. Dakle, to je još jedan zapravo fakat da kriminalna grupa nije mogla da deluje, da nisu imali ovako jake veze u policiji. Inače, Goran Papić je neko ko je blizak sa sada bivšim ministrom policijama, sadašnjim ministrom odbrane, i to baš u danu kada je Nebojša Stefanović izjavio da treba da se pohapse svi oni koji su radili o Vučićevoj glavi. Da, sad Stefanović pokuša da se izvuče iz svega. Pa vidite ovako, ta grupa Velje Nevolje, simpatičnog čoveka, mislim, ovo je ironično, naravno, ne volim ironiju, ali ponekad je koristim, nije nastala juče. Ta grupa je nastala, da kažem, u ovih poslednjih nekih 90 godina koliko su ovi na vlasti, oni su nastali, tako. Oni su bili njihova produžena ruka, oni su učestvovali na suzbijanju demonstracija, oni su... Ono što sam rekao, oni su njih pokupili na tribini ili gde su ih već na ulici, to jest pokupili ih, da li su ih pokupili na ulici, stavili na tribinu i posle ih opet vratili na ulicu da rade sve moguće prljave poslove za njih, a za uzvrat su im dali, jel tako, da se bave svojim poslom, to jest rasturanje droge, reketiranjem, ucenjivanjem i svim ubistvima na kraju krajeva. Tako da ta grupa koja postoji, opet kažem, je napravljena direktno od države, to je sigurno. I država nije mogla, nisu, oni jadni su saznali u poslednjih mesec ili dva dana da ta grupa postoji i onda su se brže bolje svi zdali da ih pohapse i da reše, da nas građane Srbije reše i da nam omoguće našu sigurnost. Ne, to nije istina i oni su, imaju i snimci, a tako sa poslednjih demonstracija prošle godine, kad su bili u julu, ne znam, i avgustu, ovo nije ni bitno, da su svi oni da su uslikani na tim demonstracijama, kako maltretiraju, kako hapse te ljude, kako ih privode, kako ih stavljaju lisice, zavrću ruke, šutiraju u glavu i sve ostalo. Tako da su oni apsolutno produkt ove države, a to što sada kažem, oni pokušavaju da se operu i da na najprizemniji, najbanalniji način pokušavaju da prebace loptu na drugu stranu, to je za, ne znam, neću da kažem za budale, da ne vređam nikoga, to je za ludake. Eto. Evo da završimo ovo prelistavanje, moramo opet da se vratimo na COVID. Jeste se vi vakcinisali? Pa nisam se vakcinisao zato što sam ja nedavno preležao sam koronu. Imao sam 10 dana sam bio, da kažem, u krevetu. Mislim, u krevetu ležao sam jer nisam imao nikakve simptome, tako da simptome osim malaksavosti, tako da sve ovo ostalo samo je prošla, da kažem, korona kroz mene i onda sada u nekom sledećem periodu da li ne mogu, da li mi se ne preporučuje da se vakcinišem, tako da... Juče je bilo u medijima da je jedini spas vakcinacija i ovde zaista ponovo raste broj zaraženih koronom. Međutim, smanjuje se broj onih koji žele da se vakcinišu, iako ja odavde stalno apelujem da zaista vakcinacija jeste spas i to čujemo od stručnjaka i virusologa i epidemiologa. Jedino tako možemo da napravimo taj kolektivni imunitet i niko ne kaže da nakon revakcinacije nećemo dobiti koronu. Će biti simptomi mnogo, mnogo blaži i građani se dvoume oko vakcine. E sad, to se postavlja pitanje zašto. Evo, time se bavi i danas vakcinaciju, minirali prorežimski tabloidi i televizije. Dakle, ono što našu televiziju i državu zapravo razlikuje od ostalih, to je što na televizijima sa nacionalnom frekvencijom prostor se daje mnogim šarlatanima da nesmetano i nekažnjeno iznose izmišljotine koje mogu da odvrate ljude od adekvatnog lečenja i zaštite od smrtonosnog virusa. Međutim, evo, mi smo i proteklog i vikenda imali pooštrene mere. Krizni štab je trebalo juče da zaseda, sednica je odložena prema onom iskustvu do sada. Pretpostavlja se da će krizni štab zasedati u petak, ali zašto se čeka? Dakle, ako je situacija alarmantna, zašto odmah ne zaseda krizni štab i da li to buni građane oko toga da li da se pridržavaju mera ili ne? Pa građane sve buni. Ovo što radi taj čuveni krizni štab, mislim, od momenta kad je izbila ova pandemija, epidemija i sve ovo, da kažem, ludilo oko korone, što veštačko, što realno. Ja ne znam, mislim, ok, očigledno da oni rade po nečijem, da kažem, nalogu, znamo i po čijem nalogu, govore ono i donose
donose odluke po opet nečijem nalogu, znamo čijem nalogu, tako da zato su ljudi sluđeni, zato ljudi ne znaju šta da rade, kako da se ponašaju. Pa evo, prosto da pomenem, opet sam jutros pročitao da je sinoć održan u Kombank dvorani, znači bivšem domu sindikata, je održan koncert Crvene jabuke, tako, ako ne grešim. Da. Pa je li to normalno? Da li smo mi ljudi, jesmo mi normalni? Šta mi radimo? Pritom, Kombank dvorana je rasprodata u sljedećih par dana, isto imaju neka dešavanja. Hoćete mi reći da su na tom koncertu išli ljudi s maskama, držali propisanu distancu, to je fizičku udaljenost koja se preporučuje svi ovih godinu dana? Ne, nije istina. Tako da ljudi su, opet kažem, sluđeni, ne znaju više šta da rade i to je apsolutno ide na dušu kriznog štaba, čuvenog kriznog štaba, u stvari ide na dušu ove države, naše države koja ovo sve radi naopako, radi stihijski, radi po meni zlonamerno neke stvari radi, jer nemam drugi odgovor. Super, nabavili su vakcine, oni su sjajni, treba da se vakcinišu ljudi, ja ću se sigurno vakcinisati čim se meni stvore uslovi za to, to jest kad prođe dobar period od preležanog COVID-a. Spekuliše se da će Evropska unija uvesti COVID pasoše. Kako je vaše razmišljanje o tome? Mislim, ja želim da nastavim da živim normalan život, želim da putujem. Ja sam ceo život putovao i želim da putujem i u budućnosti, tako da, ali to putovanje više manje, ako neki pametni ljudi, doktori koji su učili tolike silne škole za to kažu da treba da se vakcinišemo, pa dajte da se vakcinišemo, da se pravimo pametni i da pričamo o čipovima, praćenju i ostalim stvarima. Mislim, meni su te stvari ovo što ponekad pročitam nešto što ljudi ozbiljno izjavljuju, meni je to sve, kako kažem, graniči se sa ludilom, tako da nadam se da će ovo brzo, ja se nadam da će brzo proći, ali ne želim da budem pesimista, jer sam u životu uvek bio optimista i bit ću večiti optimista, ali ovo, Boga mi, ne nazire se skoro kraj, tako da, šta da kažem, osim strpljenja i vakcinišite se ljudi da olakšamo svima. Upravo tako. Danilo, hvala mnogo što ste govorili za novi dan. Hvala vam. Danilo Dačić-Kodinović bio je naš gost u prilisti.